Gledate podcast Znalci i radoznalci. Kreativne glumionice, smehuljci, vauars. Dobar dan, dragi gledaci. Danas se nalazimo u studiju Vršačke afirmacije umetnika Ars, kreativne glumionice, smehuljci. Danas, nažalost, nemamo znalce, ali imamo dva radoznalca. Nikolu Milutinovića i Vukana Vasića. Vukašina Kovačevića. U ulozi voditelja. Dobar dan, kako ste? Odlično. Odlično, hvala na poziv. Današnja tema programa su reality programi. Da li vi znate nešto o reality programima i da li slušate ili na neki način gledate reality programe? Ja ne gledam reality programe zato što to nije kanal koji ja volim, niti ne trebaju da ga gledaju deca, a niti odrasli. S tim se potpuno slažem, a ti Nikola? A ja se isto slažem sa Vukanom, reality programe ne treba gledati, to nije prikladno za decu, pogotovo za onu mlađu, a ni za punoletne. Dobro, da li znate da mi kažete zašto reality program nije dobar? Pa zato što u njemu mnogo piju, puše, to dovodi do alkoholizma i onda se deca navlače na to i psuju u društvu i mogu da počnu da koriste opasne supstance i zbog toga ja preporučujem da se taj kanal ne gleda. Dobro, kako znate uopšte da oni tamo koriste te supstance koje nisu dozvoljene? Pa zato što su nama roditelji pustili taj reality da gledamo na 5 minuta. Mi smo se uverili, mi smo to videli. Mi smo rekli da to nije dobro, nije lepo. Da više nikad ne gledamo to i... Znači, vaša preporuka je uglavnom ta da ne preporučujete nikom da gleda reality programe. Da, potpuno se slažem. Dobro, da li po vašem mišljenju reality programi trebaju da se ukinu i da li ne treba više uopšte da postoje? Po mom mišljenju da, zato što mnoga deca gledaju to, a roditelji isto gledaju nešto na telefonima, a puste decu da tako rade, tako da moj odgovor je da, treba da se ukinu. A tvoj Nikola? I moj odgovor je da treba da se ukinu, zato što tu deca ne smiju da gledaju, pogotovo ako su mala i punoletna, i roditelji to ne smiju da gledaju ni starije osobe, da ne bi potpuno krenuli da rade iste stvari kao i oni. Dobro, ja se slažem sa vašim odgovorom, on je skroz tačan. A imam jedno pitanje takođe za vas. U reality programima, da li znate, pošto čujem da su vam roditelji dali da gledate i pustili vam, da li znate možda neke situacije koje, recimo, osobe koje gledaju reality programe posle rade? Pa, kao prvo, tuku se. Dobro. Kao drugo, alkoholizam. Dobro. I kao treći, to stvarno nije dobro. Dobro, a to najčešće, koliko sam razumeo, gledaju deca koja nemaju najveću brigu od roditelja i onda se oni često i tuku i budu problematični. Pa, da, i nisu punoletne što da. Nije dobro. I ti programi mi po propisima trebali da budu zaključani, ali... opet oni se puštaju u javnost i uglavnom pitanje koje sam hteo da vas pitam je te situacije tuče u reality programima, one najčešće asociraju vaše drugare na koju, na kakvu stvar njih asociraju, pošto vi imate drugare, imamo drugare, šta vi mislite, šta njih asociraju te stvari kad se u reality programima tuku?
da li mislite da je to možda zbog toga što se roditelji ne brinu o njima, što nemaju pažnju roditelja, pa onda oni žele da samo budu vama zanimljivi, ili je to sasvim nešto drugo? Zato što nemaju pažnju i brigu od roditelja i zato što roditelji idu da rade i imaju puno posla, deca ostaje kod kuće samo da se snađu i oni gledaju tajnosti te programe. To imam ja takve drugare koji roditelji im rade po ceo dan, roditelji rade da bi zaradili. Njemu skuvaju ručak, spreme, a on sedi od jutra do sutra sam, što bi se reklo. I to njemu nije lako, ali on prosto ima svašta. A pogotovo preko zime, on ide pešaka do škole, a nije baš blizu. Reality programi sam po sebi kao program, to je trebalo da predstavlja neki zabavni program. Da li vi mislite da to treba da predstavlja zabavu, tuča, to što tamo piju, što puše, da li to treba da predstavlja zabavu ili to trebaju da budu neki smiješni programi? Pa uopšte ne treba predstavljati zabavu. Kao prvo, kao što sam već rekao, to treba da se ukine. Da niko to ne bi asocirao na to i onda bi oni to radili. Ja se skroz slažem, ali prosto neko nije takav, imaš drugačih ljudi koji prosto imaju drugačije mišljenja. Svaki čovjek ima drugačije mišljenje. Reality program treba da bi predstavljao zabavu, mogli su da puštaju komediju ili nešto, a ne baš to. Ali Nikola, da li ti imaš neki primer šta bi trebalo da se pušta na reality programima? Da predstavlja zabavu, komediju, nešto. Pa trebaju da se pušte u neke smiješne situacije, neke serije. Serije, slažem se, ali smiješne situacije, to je to što treba da se pušta. Ali smiješne situacije, ti se od njih mnogo smeješ i uglavnom ne razmišljaš mnogo o tome šta će da se desi i da li je to situacija kad piješ ili kad se tučeš. Ti prosto u toj situaciji ne razmišljaš, nego se samo smeješ. I to bi trebalo da se pušta. A da li znate da mi kažete šta je to što deca nesvesno preuzmu iz reality programa? Pa kao prvo, psovke, alkoholizam i tuča i agresije. Dobro, a šta biste vi stavili umjesto reality programa? Kad bi se reality programi ukinuli, šta biste vi stavili na televiziju? Pa, na primjer, ja ću dati kvizove. Zato što tu deca mnogo uče, neki dečiji kviz ne mora za odrasle. Na primjer, neki dečiji kviz gde bi dosta toga naučili. Da li ti imaš neki primjer, Nikola? Pa ja bi zamijenio za komediju, za plemenite ljude i decu koji mogu da pokažu jedan dobar i lep primjer kako deca trebaju da se ponašaju. I možda muzika. Muzika. Dobro, ja se slažem sa vama. A da li vi imate, kako vi zamišljate TV programe koji u koje spadaju tuče, psovke, alkoholizam? Kako vi zamišljate te programe? Možda kao nešto što navlači decu da krenu da puše, da piju alkohol, ili kao nešto što tek tako snime da bi samo snimili? Da navuku neke ljude zbog novca. Dobro. Samo da bi oni to gledali i da bi to ponovili. Dobro. To je prema meni stvarno loše. Dobro. Pa to jeste loše, samo po sebi to... Sa njihove strane. Sa njihove strane jeste loše. A u suštini jeste loše to što je to samo navlačenje, ali kad se ti jednom navučeš, ti više nikad ne možeš da izađeš iz toga. Zato što to ti je
Jednom kad imaš naviku, zauvek imaš naviku. Da li vi imate neko pitanje meni da postavite možda? Pa ja... Da li si, Vukašine, ti imao nekad priliku da razgovaraš s nekim u okruženju ko gleda te reality program? Pa, iskreno da vam kažem, jesam. U mom okruženju, u mojoj ulici gde ja živim, doslovno skoro sva deca gledaju reality programe. Moj najbliži komšija koji je baš pao pod uticaj reality programa, ja sam njemu sugerisao da on to ne treba da gleda i da ne treba time uopšte da se bavi, jer to je čisto zaluđivanje po meni. Ja sam njemu sugerisao da on to ne treba da gleda, prvo me je poslušao, ali se posle opet vratio na to, tako da uglavnom neće da me sluša, nije me slušao. I opet se navukao na reality programe, sad ih non stop gleda. I sad ne znam, imam tu još neke drugare i komšije koji gledaju ono redovno svaki dan od ujutru pa do uveče sve reprize i to na tri kanala. Pitao sam jednog druga, koliko puta ti gledaš te programe? On je meni rekao, 3 puta dnevno na 3 kanala tebi u inat. Ja ne znam čime sam ga ja izazvao da od meni kaže da sam baš meni u inat. Ali dobro, kad se navukao, ja sam njemu govorio da to ne treba da gleda. I koliko puta sam ga zvao da idemo da se družimo, on je mene odbio da bi gledao. Ali ja sad više tu ne mogu da mu pomognem. A da li te deca u tvom okruženju koje gledaju te reality programe imaju pažnju od roditelja? Pa, mislim da nemaju dovoljnu pažnju, jer da imaju ne bi gledali agresivne sadržaje, njihovi roditelji bi uticali na njih, kao na primjer moja majka. Moja majka prati šta ja gledam, podržava me u dobrim stvarima i ona zna gde sam, šta radim i zna šta gledam, jer roditelji bi pričali sa svojom decom da znaju šta rade, kao što je recimo moja majka. Ja se nadam da i vi imate takve roditelje. Imamo, kao tvoja majka, potpuno se slažem. I ja se potpuno slažem. A da li ti programi utiču na njihovu pažnju u školi i na drugim aktivnostima? Utiču verovatno utiču na odmorima, jer oni osjećaj agresije kod kuće jer gledaju te programe i najverovatnije da to utiče u toku škole, tokom odmora i tome ne može da se stane na kraj. A imam ja jedno pitanje za vas. Da li vi imate primer nekih osoba? Mislim, da li deca u vašem okruženju gledaju reality programe i da li imaju pažnju od svojih roditelja? Naprimer, ja imam nekoliko drugara sa mog treninga. Oni povlače sve. Znači, tuču, sve govore o cigaretama, psuju jako puno i pokazuje se da malo i pokazuju ono što se kad se alkohol popije. Znači, glume da koriste te supstance. Da, tačno. Glume da koriste cigarete. Znači, pa ne glume, oni simuliraju to i pričaju govore o njima. Da, pričaju. Znači, tu smatraš da nemaju neku pažnju kod kuće, a ti Nikola... Pa uopšte nemaju, sigurno, zato što ako bi imali, roditelji bi sve to regulisali, čak i ako bi posle oni bi regulisali.
oni bi gledali neke programe samo da njihova deca ne gledaju. Dobro. Realitije. Dobro, a da li ti Nikola imaš neki primer? Pa ja imam, nemam baš puno drugara iz razreda, a iz okruženja koji psuju, ali imaju pažnju od roditelja. Znači ti misliš da oni gledaju zajedno sa roditeljima te realitije? Pa ponekad. Dobro. Pa to najčešće prvo ide od roditelja na decu, a onda to ide i na njihovo ponašanje u školi, s drugarima, na ulici. Ali tome ne možeš... Spojeno na kolena. Da. Tako reći tu izreku. Oni prosto nemaju dovoljno pažnje, a i ako imaju pažnje onda gledaju zajedno s roditeljima, ali to ne možeš ti da sprečiš, jel ti nisi da ukineš to, jel da? Pa dobro, mislim, možeš da ih, da im pomogneš, da im samo kažeš da to nije dobro, ali ako te ne poslušaju, pa onda to stvarno jeste. Treba. Šta mislite, drugari, da li su roditelji glavni karika u ovoj priči? Pa, ako mogu ja prvi da kažem, mislim da jesu. Jer od roditelja sve ide na decu i dete ne može samo da... Mislim, može ono da nađe, ali to uglavnom prvo vide od roditelja da oni to gledaju, pa onda to prelazi polako i na njih. Pa, kako kažu, vaspitanje sve ide od kuće, ne iz škole, nego iz kuće. Ja se slažem s tobom, Vukane. Ja se slažem sa pitanjem. Pitanje je, da li vi mislite da na decu utiču igrice i crtači za agresivno ponašanje, za nastanak agresivnog ponašanja? Naravno, naravno. Ja se slažem zato što deca mogu da postanu zavisni od tih igrica i da neke stvari iz igrice počnu da rade u stvarnosti. Ja se slažem skroz sa vama i skroz ste u pravu. Igrice i crtači dosta utiču na decu, na njihovo ponašanje, a pogotovo na nasilno ponašanje. Da li vi imate još neko pitanje? Recimo, da li ti u kašine igraš igrice i šta radiš u slobodno vrijeme? Pa, u slobodno vrijeme najčešće čitam dosta knjiga. Pored toga, igrice jako rijetko igram, najčešće kad putujem da prekratim dosadu, ali igram neke obične, kao što je igranje tablića, kao što je igranje bilijara, i u tako neke takmičarskog duha gde mogu da razmišljam, a ujedno čitam i dosta knjiga, tako da ja nemam baš ono dosta slobodnog vremena, jer sve iskoristim u najboljoj prilici. Isto kao i ja. Drago mi je, kao što kažu, slični ljudi slično rade. A da li vi možda igrate neke agresivne igrice gde ima tuče ili nasilja? Nikako. Čuo sam nedavno da je izašla neka Hagi Wagi 4 verzija. Tu se upija u mozak i postaneš gluplji i možeš da dobiješ neku bolest. Ne znam tačno kako se bolest zove. O tome nećemo baš da pričamo u podcastu, ali uglavnom, decu najčešće privlači horor i da, neke strašne igrice od kojih posle to bude kao neko takmičenje među drugarima, ko će najduže da izdrži u najstrašnijoj igrici, mada po meni to nije dobro. Prvo, posle dobiješ traume i strah da jedva sklopiš oči u toku noći i od toga posle jako slabo spavaš, a posle najčešće
piješ energetska pića da bi ostao budan, da ne zaspiš jer se plašiš i tako da dobiješ, pritom možda dobiješ i neku bolest, a to nije ni zdravo prvo da se ne spava mnogo. Pored toga, ako baš ne, ako radiš ili ako ideš negde u toku noći, onda valjda trebaš da spavaš, jel te, tokom dana, da imaš dovoljno energije da ne bi bio umoran. A da li vi nekog, da li vi znate nekog iz vašeg okruženja ko previše svog slobodnog vremena troši na agresivne igrice? Naravno, u mom okruženju postoji mnogo dece koja svo slobodno vreme koje imaju troše na horor igrice i reality program. To je bolest zato što oni time ništa neće postići i bit će samo zavisnici. Znam ja, imam drugare i većina mojih drugara provodi oko 8 do 9 sati na kompjuteru, verovali vi ili ne, igraju Fortnite, Minecraft, ali da provode toliko vremena. Ja recimo igram, retko kad igram, najčešće kad putujem, kad idem na odmor i na more. Ja recimo snimam svoje autorske kompozicije, čitam knjige, ja jako malo u toku dana koristim telefon. A šta vi radite u svoje slobodno vreme? Ja mnogo, mnogo volim da čitam knjige. Od kad je počeo školski raspust, ja sam pročitao negde oko 10 knjiga, što sam srećan i volim baš da čitam. To me nekako usrećuje. A ti, Nikola? Ja u slobodno vreme čitam knjigu, i to omiljenu, i ostale, i na YouTube-u pokušavam da saznam nešto novo, a najviše gledam brodove, njihovu istoriju i tako mnogo naučim. Da, ja isto, ja se bavim istorijom muzike, istorijom klavira, istorijom kompletno celog sveta. Mene istorija nekako baš privlači. Ja najčešće volim da čitam istorijske gradove, istorijske... Volim da čitam najčešće nekako prvi klavir koji je bio napravljen. Napravljen je još davne 1750 neke godine. Naši vršnjaci trebaju da što manje vremena provode na telefonu i da igraju igrice, da više vremena posvete čitanju knjiga, učenju, da što manje gledaju reality i da prosto više nauče. I da se na neki način i bave sportom, jel da bi ostali lepi i zgodni, moraju da se bave sportom, a i svakako sport je jako zdrav za naš organizam. To je isto nešto čime trebaju još da se bave. Da. Ja se slažem sa tobom, Nikola. I ja. Trebaju da se bave učenjem, čitanjem knjiga, sportovima, ali trebaju da se bave nekim drugim aktivnostima. Kao što je recimo... Učenje engleskog, na primjer. Učenje stranih jezika može da bude. Može da bude gluma, može da bude plivanje, može da bude... muzička škola, nebitno da li je klavir, gitara, truba, flauta, ima toliko muzičkih instrumenata da ne možeš da ih nabrojiš sve. Naprimjer i pisanje. Pisanje, recimo, ko je talentovan za pisanje pesama, može da se bavi muzikom, napiše pesmu, pa onda odnese kod nekog, recimo, pijanista, on mu napravi kompoziciju i onda to sve odnese kod muzičkog režisera, muzički režiser u studiju sredi i to bude vrhunska pesma. Ako piše priče, objavi svoju knjigu, ne, možda jednog dana i zbirku pesama, jednog dana možda i zbirku priča, kao što su... Nisam spomenuo, kad ste me pitali šta radimo slobodno vreme, ja sam nedavno počeo i da pišem dečiju knjigu. Jako lijepa knjiga, mnogo poučna za decu koje je dosadno i nemaju ništa da rade, a gledaju reality programe. Naprimjer, mogu da čitaju moju knjigu i dobiju neki savjet. Da ja u slobodno vreme pišem priče, komponujem i pišem knjigu sa raznim pričama. Ako...
nekom bude zatrebao neki savjet, ja mogu slobodno da mu dam. Smatram da ljudi koji učestvuju u reality programima nisu školovani, jer da su školovani oni bi se ponašali pristojno, vaspitano, ne bi pili, ne bi pušili, ne bi se tukali na TV-u i ne bi se jednostavno blamirali. E pa Nikola, ovo je suština današnjeg našeg razgovora, jer ti bez obrazovanja i poštovanja, ti ne možeš obrazovanje i poštovanje da dobiješ gledajući reality program i neki TV program. Slažem se. Potpuno se slažem sa tobom, ukažene, to uopšte nije dobro i ljudi koji učestvuju u reality programu uopšte nisu vaspitani i u slobodno vrijeme kad ništa ne rade, oni se prijave za reality program i snimaju. Znači, gledajući reality programe, mi ništa dobro ne možemo da naučimo i ne možemo da postavimo. Znači, gledajući reality programe, ništa dobro ne možemo da naučimo i da postignemo. Potpuno se slažem i ja se potpuno slažem s tobom. Do sljedećeg susreta, pozdravljamo vas iz kreativne glumionice Smehuljci. Danas ste gledali podcast Znalci i radoznalci. A oni koji gledaju reality programe mogu doći kod nas, kreativnu glumionicu Smehuljci. Ovdje ćemo svi zajedno lepo da se družimo i da se provedemo. Ćao! Uživajte! Zdravo!